Nemam u realitiju ovu za dobitivanje. Boli me kurac za sve. Što? Što? Sad ću me bolje kurac. Zbog realitija. Ne, boli me kurac. Zbog realitija. Ne, ne interesuje. Zbog realitija. Ne, ne, inače mne ti. Zbog. Zbog mene, ne interesuje me ništa za dobitivanje. A nema veze sa mnom. Nema veze sa mnom. Ja nema veze sa mnom to što ti mislim. Alo, ja tebe volim, razumeš? Voli me kurac, kurac i kurac. Onda reci, ja tebe volim, zbog toga me ne interesuje. Pa to sam mi rekao, a ti si glupo... A to nikad nisi rekao za stolom, brate. Ne, nisi, zato me ljudi kaze. Alo, ali ima kamera svuda. Ne, kao da nema, brate. Ti gledaš u kamere i tekako, da. Ali ti se tripuješ. Bola. Mene više boli kurac, alo, ja sam sve do živote najgore, razumiješ? Da. Mater je, da, sve. Čekaj, nećeš da kažeš da te ne spajaju više ljudi, sa njih dve i da ne se staju isti kož, da ti mene voliš, nećeš to da kažeš? O, ja sam to rekao. Ne, o, ređi ćeš opet, eto, ja nisam čula. Okej, evo ruku. Hvala na poštovanju. A onda ćeš vidjeti kako ću ja nisam podaš. Hvala na poštovanju, ti pa ćeš vidjeti. Dobro. Zato ljudi mi sa sami poliramo, zato što je nerealno, brate. Ti ćeš jedno, radiš drugo. Alo, ne, nije nerealno, Debra. Nerealno. Nije nerealno. Ja bih samo s tobom bio, ti si ti bio. A bio bi sam. A kako bi to puta trebao da ne bi bilo? Dobro, ne u vezi, ali ovako. Kao, još bi rekao da bi gledaš što mi se sreći. Nije bio vezi da to gledamo tri puta ruke. Ali to će ti puta... A što? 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 Šta ti paja? Što? Što fali, jebote? Ne može budemo u vezi nikako. Nije uvek ovo što. Šta ti baje se držao za ruke? Šta ti baje se držao za ruke? Ja, realno, ja možete mi ući dobro na bez mi. Kao ne žediš to šta? Kao ne žediš to šta? Ne, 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 htjeli, nego ne možete to obstane. Onda nemoj da pričaš da ja želim vezu za tobe, ja prvo ne želim vezu za tobe. Alo, ja to nisam rekao. Rekao si da sam ti tražila kod Insta vezu neke nebuloze gluposti. Ja sam rekao da ti rekla sve ili ništa. Da, pa da, pa svakako da. Svakako da. Svakako da. Ne razumem, znaš da ti ja liječim? Isto je, brate. Isto je. Isto ti prebacam za sve, isto ti prebacam kad smo u dobu, ok, a to se ti prebacam svakako za sve, isto je. Isto je, onda je bolje da kažeš. Alo, mi jako smo do jaja, ti si mi prebaciš, jako ti smo do jaja. Pa to ti kaže, zato je bolje da ne pričam uopšte, u tome sam pričala. Bravo, za inteligenciju tvoju, da ste pričala uopšte. Onda je bolje, čao. Alo, ja ne mogu da ponesem neko potpuno ovako, ne mogu da tu ti za ruku i nešto. Nešto, pa nešto, a tako je meni, a tako je meni. Alo, pa znam. Ali ti je malo krivo, bar. Alo, pa znam. Jel ti je malo krivo, ali ti je bare malo krizi savjeta. Jel ti je malo bare krizi savjeta za sve. Što savjeta? Za sve što ja gledam. Ja te bare malo kritizam. Ti ne možeš poneseš da neko, da mene neko zna. Dobro, to, okej. Ja te bare malo kritizam. Ne, sve stoji to, okej. Ja sam uzmano, ali ja sam to radio zbog nas. Sad!
place sada? Šta sad fali? Šta sad fali što plače sada? Alo. Ja te barem malo grizi sada, kako bi tebi bilo? Barem malo ti grizi sada, da kažeš, brate, da sam ja na njenom mestu, da me spajaju sa dve djave njome. Da sve to radi ona meni, kako bi tebi bilo, razumiješ? Kapiram sve i kažu, pravo si da, ok, sve to stoji, sve to stoji. Šta ja treba sa ovim? Ništa. Gdje si rekao ili ili, rekao si da želiš vezu, znači bolje da ne budemo dobri odnosi. Neću vezu. Pa ja neću vezu. Znam, znam, a ti si mi ovdje prva kako god, da smo vezi ili ne. Ok, ja to znam, ja to znam. Ne me smara za te gluposti. Ne smara te, jer nismo u kontaktu, ne vidim te. S tobom pre nego sam, alo, ne vidim redu ovde ako ti ti tu, razumiješ? Ne ovde, ne po ni napolju, negde nećeš ni videti, da. Samoća i tuga odavno su pronašle svoje.